Dobrodošli na Bagrem, ovo je prvi nijedan dnevnik. U toku dana će nam se obratiti čovek u odelu koji nije školovani ekonom, niti je ekspert za ekonomiju, u pokušaju da ubedi koga još može da će Srbija biti najjača, najuspešnija i da će najbolje od svih zemalja pretrpeti katastrofalne ekonomske efekte pandemije virusa pod kojom padaju najbogatije države sveta u poređenju sa kojima je Srbija ovaj gušter. U paničnom pokušaju da smiri biznismene koji ga finansiraju, kao i deo svojih glasača koji su godinama plaćeni našim parama da glasaju za njega, čovek u odelu će koristiti rafale reči i fraze koje koriste profesionalni ekonomi u pokušaju da raskošnim rečima, koje niko od publike ne razume, sakrije ružnu istinu da se do malo pre smejao virusu koji se u tom trenutku naveliko širio. Ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje će se uplašiti najsmesnijeg virusa u istoriji čovečanstva koji na Facebooku postoji. Da ne bi trošili možda poslednje sate života u slučaju da ste zaraženi, evo kako će tačno zvučati budući govor čoveka u odelu o ekonomskim merama zbog kojih ćemo patiti još više kada sve ovo prođe. Probat ću ja narodskim jezikom da skratim to. Helikopter money grade-a Standard & Poor. Ne smemo da pređemo Maastricht. Imamo mehanizama monetarnog delovanja 8, ja mislim da je to dao i JP Morgan. Fed spustio kamatu na 0,0. Nema više state aid, fine tuning, investment grade. Pogledajte Fitch sa stabilnim outlookom za budućnost, swap aukcijama za likvidnost, solventnosti. Biće 2 do 3 puta veći pad. 2 do 3 puta manji pad. Biće pada svakako. Brzo i snažno. Manje smanjenja i onda strahovito snažan rast. Ništa, ogromni su gubici. Rast u vrh. Mikro. 4, kad je na 5,5, a na 4,5. 70 plus 50. Minus 5. Je maksimalni minus, možda i minus 6. Minus 1,8. Tih quantitative easinga. Verovali ili ne? 1,06, 1,07 do 10, do 50 i još 70 plus 3,56, 3,57, 12.000 dinara, 20.000 dinara, 4.000, još 12.000 dinara, 100 evra. 250 evra po 260, 750 evra, 4.500, po 30.000, a 30 i nešto hiljada, 63.500, 125, 130.000, 155.000, to 155.000, 260.000, 480.000, 700.000 evra, dramatično, fantastično, proporcionalno, procentualno, u relativnim, apsolutno, 1.400.000, 5 miliona i 200, 50 miliona evra, još 200 miliona evra, 480 miliona i 600 miliona, 520 miliona evra, 550 miliona, 700 miliona evra, uz veliki pad u drugom kvartalu, 20 i nešto miliona evra. U trećem kvartalu oko 120 miliona evra. Isti kvartal prošle godine 30 miliona, 15 miliona, 5 ili 6 miliona evra. I u četvrtom kvartalu 120 miliona. U drugom kvartalu oko 20%, 3%, do 60%, preko 60%, do 70%, 60%, od 67%, 10 ili 20%, oko 1%, 2,5%, 10% je 60%, 78, 79%, 2 milijarde, 5 milijardi. Te pare, 2 milijarde, mi smo našli još para. Pa mislimo da... Pa dobro, ne smijem se stvarno, nego meni ovo zvuči, znate kako mi ovo zvuči, kao sada odjednom, odakle nam toliko para, predsjedniče? Ovo je bio ekonomski plan za oporavak naše zemlje koji je izneo čovek u odelu. Vremenska prognoza. Vreme je da ne budemo više idioti. Hvala što ste gledali nijedan dnevnik, pratite Bagrem na YouTubeu, Faceu i Instagramu.